Pogodite top 5 zemalja koje najmanje koriste voz u Evropi. Bosna. Da. Bosna je na drugom mestu sa 0,2% stanovništva. Ovo je inače sa Eurostata brojke. Mora da je Crna Gora. Crna Gora, bravo. Crna Gora na mesto broj 5 Pa da. sa 1,4%. Ali dobro mesto. To je Beograd bar, pa je zbog toga. Da, znači imamo drugo i peto rešeno već. Makedonija. Makedonija je Da. broj 1. 0,1%. Albanija možda. I ostalo vam je treća i četvrta. Nije Albanija. Nije Albanija. Ne. Ne znam da li smo mi zbog Beovoza i svega, ali reći ću mi. Ajde. Srbija na mestu broj 4, 1,2% ljudi. Ostalo vam je treće mesto. Tu nije baš region, ali Blizu. Moldavija. malo dole ide južnije. Bugarska. Ali tu na granici. Ukrajina. Turska. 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 Turska, verovali ili ne, 0,3%.